A dok mi, do duše još uvek nezvanično, idemo ka izborima, opozicija oblikuje formaciju u kojom će krenuti u trku onog trenutka kada ona bude zaokružena ozvaničenjem i datumom izbora. E sad, za sve to vreme ređaju se i brojni društveni i politički izazovi i obračuni koji u manjoj ili većoj meri ne prestaju još od maja ove godine. Da li vlast više popušta iznutra ili spolja, koliko sve to postaje zabrinjavajuće i sada da li to može da se iskoristi, a potom šteta da se i popravi od strane nekog iz opozicije. Moje gošće danas su narodne poslanice Marinika Tepić ispred Stranke slobode i pravde i Danijela Nestorović iz Ekološkog ustanka. Dobro vam večer i hvala najljepše što ste došle ovde. I sada, evo, čitajući medije u prethodnih par sati, hajde da najprije pitam vas, gospođo Tepić, vidim da izveštavaju o današnjem sastanku opozicije, ali dobro, deluje da su to dosta važne teme. Dakle, šta možete da nam kažete? Kaže se da je bilo razgovora o tome ukoliko će se kolona ići na predstojeće izbore, kaže se da je bilo reči i o tim tehničkim pitanjima koje se tiču raspodele mandata. Šta je ono što vi možete da podelite u ovom trenutku sa nama? Prvo, to je naš redovni sastanak i ono što je dobro što se ustalilo među partnerima koji organizuju proteste i parlamentarnim strankama jeste da se redovno sastajemo, da analiziramo uopšte društveno-političku situaciju i naravno pričamo o važnim pitanjima kao što su predstojeći izbori koje smo tražili, u prvom redu beogradske, vanredne i parlamentarne izbore. Dakle, to je redovan sastanak. I potpuno razumevajući nestrpljenje i novinara i građana, sigurno neće biti uskraćeni za informaciju. Po nama, kada za to dođe vreme, to je kada budemo znali kada se raspisuju izbori, koji tačno izbori, pošto vidite da postoji taj vakum, ali mi se spremamo za njih kao da će biti u decembru. Što se tiče konkretno vaših pitanja i citiranja medija, ono što mislim da je najvažnije, ili bar za nas iz Stranke slobode i pravde, da iza svega stoji dogovor. Kao što smo zajedno potpisali dogovor za pobedu, obavezujući se i oko nekih tehničkih, naravno i političkih stvari, u svemu što radimo, trudimo se i želimo da postignemo dogovor. Ono što je glavni parametar jeste da nikome od nas, bar sam ja takav utisak stekla, nije cilj da osvoji neki mandat više. Svima je nama cilj da, kao što su i u prethodnom prilogu rekle naše kolege iz drugih gradova, da se ova vlast smeni, da se ova korumpirana vlast smeni, da se zaustavi pljačka građana, da se spreči da Srbija ponovo bude kažnjena zahvaljujući politici jednog čoveka, ja pa ja politici, bez ikakvog osluškivanja građana od toga kako žive do toga koje su njihove potrebe, da ne pričamo o inflaciji, zaduživanju i tako dalje. Ali samo hoću da vam kažem, znači mi u ovom momentu se dogovaramo i procenjujemo šta je najbolje i na koji način je najbolje zapravo izaći pred građane. Da li je to jedna lista, da li je to više lista, ali sa ciljem da se napravi takav rezultat koji će zaista ugroziti vlast Srpske napredne stranke i njenih koalicijonih partnera, a ne da bismo se borili, kao što ste vi u pitanju pomenuli tu reč mandate. Mislim da koji mandat više nije zaista prioritet nikome od nas, već zaista da se ovaj režim ugrozi, da se smeni i da vratimo normalnost u ovu zemlju, a ne kao što pratimo po medijima, da strepimo svaki dan da li će neko dete nekog ubosti, da li će vam se dete vratiti u škole i da živimo normalno. Kad kažemo dogovor, to je ono što građani žele da čuju. Međutim, evo i vaša poslanička grupa u Skupštini Srbije sastoji se od Ekološkog ustanka i Narodnog pokreta za Srbiju Mike Aleksića. I upravo rekla bih da ta poslanička grupa jeste proizvod nekog političkog potresa sa obe strane i onda ste našli taj zajednički interes. Dakle, da li je ovo trenutak kada vi kažete to je to, raščistilo se sve što je moralo da se raščisti i dalje idemo uz dogovor? Ja postavljam ovo pitanje zato što to je ono što zanima građane Srbije. Dakle, kada pričamo o kolonama, kada pričamo o mandatima, ja verujem da ljudi žele da čuju poruku druge vrste.
a to je uradit ćemo ono što je najbolje za građane. E sada, da li je to u ovom momentu tako? Da, to jeste u ovom momentu tako. To što je bilo prethodno, jel, ti izlasci iz postojećih poslaničkih grupa su zapravo bili posledica nekih, ajde da kažemo, nerešenih odnosa i nesuglasica u prethodnim strankama. Na taj način smo mi i stavili do znanja zašto izlazimo iz stranke, odnosno poslaničkog kluba, koji su razlozi za to. To nije bio nikakav konflikt koji bi izazivao neku veću pažnju javnosti, ali prosto se desilo tako kako se desilo, da su izašle neke informacije koje bi ostavile možda pogrešan utisak. Mi zaista sedimo svi za istim stolom. Ja sam to pre neki dan upravo i pričala. Bez obzira na to što smo izašli iz stranke zajedno, mi sa tim istim ljudima sedimo i komuniciramo, kao što to čini i Miroslav Aleksić, bez obzira što Narodna stranka više nije deo tehničkih organizatora protesta. Da li bi bio smetnja u daljoj saradnji, u daljem radu, ne, ako se donese odluka da ta kolona bude veća, šira? Da li je to, po vašem mišljenju, šta nam kažete danas, da li je to ostvarivo? Mi iz Ekološkog ustanka zapravo i Ćute već više puta ponovio da mi jesmo prvobitno plasirali tu ideju, ajde da kažemo, da to bude zapravo jedna kolona na kojoj, bez obzira kojoj orijentaciji pripadate, da li desnoj ili levoj. Ja znam da se možda Marinika neće složiti sa mnom, ali to je negde bila naša ideja koju smo praktično plasirali. Međutim, gledamo kako većina odluči. Mi pripadamo tehničkim organizatorima protesta i u tom smislu, ajde da kažemo, prozapadnoj opoziciji. Da li će to biti jedna kolona kao jedinstvena, jel, to ćemo tek videti i dalje, evo, kao što je malo pre koleginica je rekla, znači pregovaramo, dogovaramo šta bi bilo najbolje moguće rešenje, a da tako nešto zaista predstavimo građanima i da zaista i ispunimo to što predstavljamo građanima. Jer znate kako, nije jednostavno spojiti praktično organizacije koje imaju različite politike i različita gledanja na neke ključne stvari za društvo, onda u tom smislu zaista moramo da budemo sasvim sigurni da li izlazimo kao jedinstvena lista ili izlazimo u dve ili tri kolone. Dobro, hajde sada da pričamo o tome na kakve se izbore izlazi. Mi u ovom momentu pričamo i razgovaramo pod pretpostavkom da će ti izbori biti 17. decembra. Vaša stranka je zajedno sa drugih pet, u stvari zajedno sa četiri još opozicione parlamentarne stranke i organizacije, uputili ste jedno zajedničko pismo, relevantnim piše se međunarodnim faktorima, upravo o uslovima pod kojim se izlazi na ove izbore. I sada tu stoji, dakle, zaista to je jedno razmišljanje, ništa se nije promenilo. Mi ovde, evo, pričamo o izbornim uslovima, rekla bih godinama, već unazad nekoliko izbornih ciklusa, pričamo o medijskim uslovima. Dakle, sa činjenicom ništa se nije promenilo, kako se ide na sledeće izbore? Pa ja se slažem sa vama donekle, ali isto tako moram da kažem da moramo da se borimo. Znači, ja nisam sklona tome i moji saborci iz SSP-a da slegnemo ramenima, kažemo CCC, jao strašno, ništa se nije promenilo i odemo kući. Znači, naše je, i zato su nas građani i birali, da se borimo, da objašnjavamo, da tamo gde ne mogu da se čuju profesionalni mediji, mi budemo neka vrsta medija ili zamena za medije. Znate šta, izbori se kradu mnogo pre izbornog dana. Izbori se kradu i kroz medije. Tako što imamo stotine nastupa državnih funkcionera koji se kriju iza paravana, jeli, državnih funkcija, u stvari su partijske funkcije, da ne pričamo o pritisku u javnom sektoru, o ucenama kroz zaposlenje ili gubitak posla, da ne pričam naravno o samom izbornom danu, pa i uoči toga kada imamo dokaze već više puta koliko se plaća za glas, to nije sad samo kroz neke socijalne pomoći. Mi znamo da su se na prošlim izborima delili frižideri, biciklovi, televizori i tako dalje i znamo s kim imamo posla, kakvu vrstu političkog neprijatelja imamo s druge strane. Ali isto tako, smatramo da su građani, naročito tokom početka ovih protesta, u velikoj meri pokazali da većina građana ove zemlje je protiv ove vlasti. Pokazali su svojim izlaskom, svojim reakcijama, svojim pritiskom, svojim reakcijama i ne smemo dopustiti da Srpska napredna stranka sa manje od polovine birača vlada ovom zemljom i dalje, kao da je gospodar svega. Jer jako je važno svaki put podsjetiti
Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka, ajde on je išao na predsjedničke izbore, nemaju većinu glasova u ovoj zemlji. Oni imaju pola od pola. Dakle, mi moramo da se izborimo za tu razumnu, racionalnu većinu građana, da ih ubedimo da ova vlast može da se smeni. Dobro, znači mi govorimo o ubeđivanju takođe da se izađe na izbore. Zato je jako važno. Naravno da su mediji tu ključni, to je glavni alat, glavni instrument Srpske napredne stranke da vlada, ali mi smatramo da ovaj referendumski tip koji je koleginica pominjala nije prava ponuda, mislim na tu jednu listu sa desničarskim ili nacionalnim strankama. Nije dobar put zato što mi ipak želimo da ponudimo više građanima Srbije. Građani Srbije, birači, zaslužuju da znaju šta mi nudimo u oblasti obrazovanja, bezbednosti, socijalne zaštite, finansijskih tema, ekonomije, privrede, mladih, sprečavanje egzodusa u miru većim nego u ratu. Dakle, mi mislimo da moramo ipak neke glavne odgovore da ponudimo građanima. Dakle, kada smo razgovarali ranije, uvek smo pričali o tome, pozivana je međunarodna zajednica, evo bilo je dolazaka raznoraznih evroparlamentaraca, priče o izbornim uslovima. Definitivno, konkretne promene nema. Mi smo ovde sa gostima prošle nedelje zaključili sa ljudima koji se bave statistikom da je taj prostor u biračkom spisku koji je nedefinisan u ovom trenutku više od 800.000 građana. Međutim, iz nekog razloga to je do sada bilo tolerisano od strane međunarodne zajednice. Da li postoji neki trag za koji mogu ljudi da se uhvati, da se to raspoloženje menja, da se menja taj princip gledanja kroz prste, da se menja taj princip apsolutne podrške u ovom momentu prema režimu u Srbiji? Ono što bi ja bih sad okrenula priču. Mislim da su građani tu ti koji se pitaju i građani mogu da pomognu nama da bi mi pomogli njima. Iz jednog prostog razloga. Međunarodne organizacije su tu da posmatraju, da eventualno daju sugestiju. Ne mogu da narede. Vi ne možete narediti Vučiću da uradi ovo ili ono. Da li se to radi, ja to ne mogu da znam. To zna najbolje Vučić, da li mu neko naređuje ili ne, šta treba da radi. Međunarodne organizacije su dobile više puta apel opozicionih organizacija u vezi kontrole i biračkih spiskova, i samih izbora, i rezultata glasanja, krađene izborima i tako dalje. Ništa tim povodom nije urađeno, osim po neke možda packe koju dobije od strane međunarodnih organizacija. Ja se u to uopšte ne pouzdam. Prosto smatram da bi možda otvaranje RTS-a prema opozicionim partijama bilo jedno od ključnih momenta za to da i građani iz drugih delova Srbije čuju šta opozicioni lideri imaju da im poruče, ali ukoliko ni to nije moguće, ja pozivam zaista sve građane da sami počnu da kroje svoju sudbinu. U tom smislu, politička abstinencija ne dolazi u obzir. Zašto? Možda mi vama delujemo da se ne slažemo oko određenih stvari, možda vam se ne sviđa neko od opozicionih političara, nije tu stvar sviđanje ili nesviđanje. Stvar je da moramo da rešimo situaciju u ovoj zemlji, u ovoj državi. Ovo je postala zaista ozbiljna kriminalna organizacija i mi to moramo da krenemo da rešavamo. Ako se ovako nastavi, mi smo evo sada dobili za narednu sednicu Skupštine predloge zakona i predlog budžeta koji je zaista kriminalan. To je epska pljačka Srbije. I zaista u tom smislu pozivam sve građane, nemojte da nas posmatrate kao fizička lica da li smo vam simpatični ili ne. U pitanju je zaista rešavanje sudbine srpskog naroda. Hajde da nastavimo o tome, gospođo Tepić. Ovo je nešto čega ste se i vi dotakli preko vaših društvenih mreža. Takođe, istraživanja kažu da u ovim momentima dramatičnih poskupljenja i posebno dramatičnih poskupljenja hrane, da su ljudi izuzetno osetljivi na to šta se dešava sa novcem. Vi kažete milijarda evra i govorite takođe, zajedno evo i sa gospođom Nestorović, o toj, vi ćete mi sada to obrazložiti, pripremi za sumnjivu raspodelu državnog novca, sve u vezi izložbe Expo 2027. Čekajte, milijarda evra? Jeste, to su stavke u budžetu koje su spojene kroz izdvajanja za Expo 2027. i nacionalni stadion u okviru toga, s obzirom da to nije onaj glavni Expo, nego je sporedni, da kažem, Expo, sporedna manifestacija koja se bavi sportom i muzikom.
to verovatno građani takođe ne znaju. I meni je, kada sam videla ovaj zakon koji je uz zakon o budžetu ušao u Skupštinu, dakle poseban zakon o Expo 27, meni je bilo jasno zašto se Vučić onako silno obradovao kao i Ana Brnabić. Sada, tek kada sam videla, zato što taj tim zakonom brišu zapravo, anuliraju zakon o javnim nabavkama i vi kada to vidite, potpuno vam je jasno da se sprema opet taj burazerski manevar korupcije, malverzacija, gde će se birati firme miljenice da zidaju te izložbene prostore, smeštene kapacitete za učesnike, posetioce i tako dalje. I to je, naravno, ogroman novac. Ono što je dodatno bilo poražavajuće u svemu ovome je ista matrica kao i sa onim zakonom protiv koga smo se svi bunili i dalje se bunimo o besplatnoj konverziji zemljišta, ako se sećate. Znači, tada je na sednici, nakon dve strašne tragedije u Ribnikaru, Malom Orašu i u Duboni, na istoj sednici sutradan, iza paravana, iza leđa građana, usvojen predlog tog zakona. Znači, za još jedno oštećenje građana i budžeta. Sada imamo situaciju da dok su oči usmerene na problem u Banjskoj, problem Srba na Kosovu i Metohiji, na udaranje Srbije o zid ponovo posle 30 godina da nam se preti kaznenim merama ili ti sankcijama zbog toga što imamo situaciju u Banjskoj kakvu imamo, zbog toga što imamo tvrdoglavu politiku jednog čoveka, kao što sam rekla, koja je doživjela krah na Kosovu i Metohiji. I sada iza svega toga, dok mi kažem smo pred zidom da li ćemo ponovo imati neku vrstu sankcija, vi imate ovaj zakon kojim se zavlače ruka u budžet od milijardu evra dok građanima plasirate priču o Parizeru. I sa onom prestrašnom korpom i ne znam koliko proizvoda koji će im olakšati život. Ponovo kažem, mi ponovo imamo situaciju kao kada je, pošto se Vučić naravno stidi svoje ružne prošlosti, kao kada su srpski radikali sa socijalistima vodili ovu zemlju, ja ponovo svedočim i to stalno ponavljam, da ljudi ponovo kupuju na crtu u prodavnicama. Pa evo, pre vas smo imali direktnu priču o tome kako se građani Srbije vraćaju na pijace. Ne mogu da kupuju prodavnici. A imate ovo svetla Holivuda, Expo, koji će nešto neviđeno biti i nešto nam fenomenalno doneti, a onda vidite zakon gde vam zapravo pripremaju teren, kao što sam rekla, da sa svojim firmama miljenicama ponovo zavuku ruku u džep građanima. Da su svesni, jer teško je biti svestan ako nemate dobre informacije. Dakle, ovde zaista govorimo o krajnostima, govorimo o milijardi evra, što je cifra koja je nepojmljiva za običnog čoveka. S druge strane, taj čovek je mučen, razumeo priču o Parizeru. Dakle, koliko mislite da su ovo teme koje će biti, i ove teme i naravno sve druge afere, koliko će to biti teme koje su bitne u predizbornoj kampanji s obzirom na informisanje ovako kako jeste, a to je da mnogi građani i ne znaju ni šta je Expo, ni šta je sve planirano za Expo? Prosto mi ćemo morati, ako već ne možemo da dođemo do javnog medijskog servisa, preko nezavisnih medija, a to je vaše kuće i N1, a i mi lično na terenu, da objašnjavamo građanima šta to zapravo znači. Običan srpski građanin, odnosno građanin Republike Srbije, izvinite, pogrešno sam se izrazila, ne zna šta znači, jer u svojim rukama nikad nije držao toliki novac, niti će ga ikada imati. Problem je u tome što ljudima nije prezentovano šta znači to, taj Expo, i kakve će dobro biti doneti, ali vrlo dobro razumeju da će im zemljište biti eksproprisano tim zakonom. Kao što smo imali pre neki dan situaciju na Kablaru. Znaju ljudi da cene šta je njihova zemlja. Znaju da je to možda bila nekada njihova dedovina, znaju da cene taj čisti vazduh i šumu, ali im se zato ne sviđa da im Ana Brnabić pravi vašarište, gde će se navodno zarađivati nekakav novac koji će doprineti razvoju grada Čačka, koji, gle čuda, nema kanalizaciju. Tako da u tom smislu sve to što oni pričaju predstavlja šarenu lažu. Samo treba dopreti do srpskog građanina koji je bukvalno zatrpan gomilom životnih problema, realnih problema. Kako prehraniti decu i kako platiti račune. Kako se grejati u toku grejne sezone kada već imate najavljenje drugo poskupljenje struje u toku ove godine. To su problemi za građane. Mi imamo rešenja, ali moramo dopreti do građana da im objasnimo zašto je ona druga strana
lopovska, tako slobodno mogu da kažem, jer te iste pare iz budžeta su pare građana Republike Srbije, koje su mogle biti utrošene na mnogo bolji način, a ne na zidanje vašara. Hvala vam najljepše što ste bili naše gošće. Hvala mnogo. Mi nastavljamo sa Među nama. Ovo su priče koje slede. Vidjet ćete kako je bilo na 350. izvođenju ljubavnog pisma u ateljeu 212. A u studiju nam dolazi Dragan Todorić, čovjek koji je pola veka posvetio košarkaškom klubu Partizan. Najpre jedna vest koja nam stiže sa N1. Adam Santovac je imenovan danas na poziciju novog izvršnog producenta televizije N1 sa ciljem jačanja kapaciteta kanala, koji već 9 godina ostaje veran svom osnovnom zadatku, a to je nepristrasno i objektivno informisanje građana. Adam je dugogodišnji profesionalac sa bogatim iskustvom u svetu televizije. Na N1 je od osnivanja, bio je na pozicijama reportera, producenata dokumentarnog programa Vesti i Dnevnika. Od 2019. do 2020. godine bio je ovde naš kolega, radio je kao reporter i producent emisije Među nama. Nakon što je završio postdiplomske studije njuz i dokumentarnog programa na Njujork univerzitetu u Americi kao stipendista Fulbright programa, vratio se na N1 2022. godine, a mi mu želimo svu sreću na ovoj novoj poziciji. Sinoć je u ateljeu 212 odigrano jubilarno 350. izvođenje jedne od najdugovečnijih predstava na domaćoj pozorišnoj sceni Ljubavno pismo. Tokom gotovo 3 decenije igranja pred prepunom salom, ova predstava ima posebno mesto, izvinjavam se, u pozorišnom svetu i publika još uvek traži kartu više. Ljubavno pismo kao kultni komad koji se na daskama koje život znači igra skoro pa 30 godina, jedna je od najdugovečnijih ali beskrajno zabavnih predstava sa fantastičnom glumačkom ekipom. A nas je zanimalo koja je tajna dugovečnosti i posećenosti ove predstave. Mi neizmerno svih ovih godina volimo i poštujemo i mislim da zato i traje predstava toliko. Jer bez te ljubavi mislim da i među nama, a i prema predstavi da ne bi došli do ovoga divnog jubileja. Ljubav i smeh su ključne tačke spajanja za ovu predstavu i to potvrđuje cijela glumačka ekipa. Ali, pored višedecenijskog igranja, dešavale su se i neke improvizacije koje su doprinule da ova predstava bude i dalje aktuelna. Mi smo vrlo pažljivo, vrlo polako ponešto i dodavali, ponekad i menjali kao u svaku bulevarsku komediju, ubacivali i ono što su bile aktuelnosti dana. Sećam se da je u jedne predstave Kičić objavio da su košarkaši pobedili, da je Nole pobedio i tako dalje, a mi smo igrali pismo. Duhovit tekst, sjajni glumci i prepuna sala ateljeja su dokaz za ogroman uspeh ove predstave. Što se da videti i u šali Branislava Zeremskog na sobstveni račun. Dokle ćemo mi ovo da igramo? Nećemo ovdje da igramo kad počnu zubi da nam ispadaju i tako dalje. Ali eto, verovatno stižemo po rekordu čuvenu Bubuhu, koja se igrala 40 i malo jače godina. Možda sad ne znam tačno podatak. Ali eto, guramo dalje. Ljubavno pismo je zapravo priča o našem mentalitetu, komšijama, porodici, kao i onim naizgled običnim stvarima koje su sastavni deo života svih nas. Ova predstava je, eto, zapravo produžava taj ateljevski duh. Govori o mentalitetu, o našim odnosima, o familijarnim stvarima. Publika jednostavno to prepoznaje, onako nušićevska jedna priča i ovaj... I zato dolaze i mi veoma volimo ovu predstavu. Ljubavno pismo do sada je pogledalo više od 200.000 gledalaca tokom skoro 30 godina igranja. Ako niste pogledali ovu kultnu predstavu, nabavite karte na vreme jer je smeh zagarantovan. Teja Nikolić, Televizija Nova.